Moderno vozilo zapremine 7 kubika moći će, zahvaljujući svojoj funkcionalnosti, do svake ulice, čak i u višim delovima grada, a značajno će biti smanjena i emisija štetnih gasova. Vrednost investicije je oko 100.000 evra. U Komradu kažu da je ulaganje u obnovu i modernizaciju mehanizacije i opreme od izuzetne važnosti zbog povećanja efikasnosti i koristi za sve građane. Mi smo ovaj kamion uzeli, odnosno nabavili, da bi smanjili tu, da kažem, energetsku zavisnost ugljen dioksida. Ona je veoma mali, da kažem, ima tu emisioni procenat veoma mali, tako da ćemo i sigurno uticati da nabavkom ovog vozila, a i naredni koji budu nabavljeni, da emisija izduvnih gasova bude svedena na najmanju moguću meru. Tako jedan primjer, jedan dobar pokazatelj da vodimo računa i o ekologiji i o zaštiti životne sredine. Polovinom avgusta trebalo bi da stigne i kombinovana radna mašina čija je namena rad na deponiji Meteris. Koristit će i za potrebe u gradu kada su u pitanju elementarne nepogode poput poplava i požara.